Hvala vam što ste sačekali. Hvala vam. Jer ja sam posebno srećan kada dođem u Krupanj. Reći ću vam i zašto. Ovo mi je kao predsednik vlade i predsednik države, mislim, 10. put da sam došao u Krupanj. Svi ostali predsednici i premijeri od 45. na ovamo toliko puta nisu bili u Krupnju. I mislim da smo ponešto za Krupanj uradili. Posle onih teških poplava, kada je izgledalo da više nade i života za Krupanj nema, nekako smo vratili život u Krupanj. I uprkos tome što su ljudi uvek nezadovoljni, nije pravična naknada, uspeli smo da vratimo život, da uredimo vodotokove i kržave i likodre i bugarstice i da nekako, čini mi se, i kroz džinsi koji smo doveli sa 160 i nekoliko ljudi koji su zaposleni i iz još neke male kompanije koje su počele ljude da zapošljavaju, da vratimo poverenje naroda, da ljudi vide da će moći da opstaju na svojim ognjištima i da će moći da žive od svoga rada u budućnosti. I nije ovo kraj. I ne mislim da je kraj. Hoćemo dalje da podstičemo i preduzetništvo u Krupnju, tražit ćemo i dalje investitore da dođu da zaposle Krupanj, da bi ljudi mogli da vide da će za njihovu decu biti posla u budućnosti i da će moći da čuvaju svoje ognjište. I to je od najvećeg značaja za sve nas. I da školujemo decu, ali da deca imaju gde da rade. Hoću samo jednu stvar da vam kažem. Sve objekte, vrtiće, škole, sve što su javni objekti, državni objekti, sve ćemo da obnovimo, da uradimo, da budu najbolji i najlepši, jer imamo novca više nego ikada. Vi mene dobro poznajete, ja volim manje, sad ću da vam kažem, kad kažete to, daj nama više. Davat ćemo i plate i penzije, bit će veće iz godine u godinu. I već 3-4 godine to vidite kako izgleda. I svake godine će biti, i ove godine ćete imati novo uvećanje i plata i penzija. I do godine, zato što je sve postavljeno na dobrim i stabilnim temeljima, na ozbiljan način. Mi nemamo problemu u ekonomiji, ali ja sam kriv i mene krivite, domaćine, zato što ja uvek volim da mi imamo novca u rezervi. Zato i kaže Mani, Ana, sačuvaj taj novac, potrebno nam je da izgradimo Srbiju, samo da se ne zadužujemo kao što smo se zaduživali nekada. A i plate i penzije će da rastu. I posebno hoću da se zahvalim penzionerima koji su izdržali teške reforme, podržavajući državu, razumevajući u kako smo teškom stanju bili i podržali najteže moguće reforme kojima smo došli do toga da danas imamo zdravu situaciju u zemlji. I uz uvećanje plate i penzija, to može da ide samo kada povećavate broj zaposlenih. Zato radimo na tome da ljude zapošljavamo u Srbiji. To nije lako. Ali u Krupanj smo doveli jedan mali džinsi, iako Krupanj nije blizu autoputa. A teško je nekome reći, uloži u to mesto novac, a da mu je teško da dođe i do Loznice, a kamoli do Šapca ili do autoputa Beograd, Šid ili bilo kojeg drugog. Dakle, borit ćemo se upravo zato. Borit ćemo se da gradimo infrastrukturu. Uskoro kreće izgradnja 4 trake Loznica-Šabac, autoputa Šabac-Ruma-Novi Sad, tako da ćete mnogo bliže biti autoputu i brzim saobraćajnicima i svakom investitoru će biti mnogo lakše da dođe u ovaj kraj. Hoćemo i otvaranjem mosta Bratoljub u Ljuboviji, hoćemo da spajanjem Loznice i Ljubovije, jačanjem celog Podrinja, hoćemo da ojačamo poziciju Krupnja. Sve što mislite da možemo da uložimo u puteve, ulagat ćemo u puteve jer ćemo imati novca sve više. Ja imam samo jednu bojazan. Ta bojazan je da nam neko ne sruši mir i stabilnost. Zato ne odgovaram često na uvrede, pretnje koje dolaze iz Prištine, ne zato što sam uplašen i ne zato što su oni jači od nas, već zato što mislim da moram da se ponašam odgovorno. Ne da nekome pretim. Imali smo mi neke koji su na jeziku bili strahovito jaki, a kada dođe do teške situacije, nestanu i izgube se sasvim. Moje da ćutim ili da pustim da se neki drugi junače, ali istovremeno da mi snažimo i svoju vojsku i svoju policiju. I ne zaboravite, samo brojeve pogledajte. To molim vas, muškarci. Vi žene, nemoj da brinete, čuvat ćemo mir.
Ali vas muškarce molim, pogledajte vojsku pre 5 godina. Vojska pre 5 godina imala je jedan avion koji je mogao da poleti. Danas imamo 14, 29-ki. Imali smo 2 Mi-17 helikoptera. Samo ove godine dobijamo, tada 2, samo ove godine dobijamo 17 novih, među njima i najmodernije borbene Mi-35 helikoptera iz Rusije. Uzeo sam jednu sferu. Uzeo sam jednu sferu društvenog života da vam pokažem koliki je napredak i da biste razumeli koliko je novca uloženo. O autoputevima i putevima ne želim ni da govorim, što je mnogo važnije. Ovo sam vam sve rekao zato što ako uspemo da sačuvamo mir i stabilnost, ukoliko i neki drugi budu razumeli da je odgovornost suština ponašanja u politici, ozbiljno ponašanje suština delovanja u politici, onda sam siguran da će ekonomski napredak biti ubrzan, da ćete moći da imate veća primanja, veće plate, veće penzije. Ne kažem da ćete biti zadovoljni, jer dobro je što naši ljudi nikada nisu zadovoljni. Ne kažem da ćete biti srećni, ali da će vam biti bolje nego što je danas, u to sam sasvim siguran. Vama hoću da se zahvalim za ogromnu podršku, za ljubav i za to što vam nije bilo teško ni da se smrzavate, da me sačekate. Ali verujte mi, ni meni nije bilo teško da se borim za Krupanj kad je Krupnju bilo najteže. Nastavit ću to da radim. Vama i vašim porodicama želim sve najbolje. Celoj Rađevini, progres i prosperitet. I nadam se da se uskoro u zdravlju i veselju ponovo vidimo. Živeo Krupanj, živela Rađevina, živela Srbija. Hvala vam najlepše.